A sada nastavljamo druženje u studiju. Milan Kovačević, moj i vaš gost. Dobro jutro. Dobro jutro. Milana, najavljujemo treće Ćirine dane. Tako je, treći Ćirini dani počinju sad već u petak i traju kao i obično, kao što nam je već tradicija, dva vikenda. Naravno, imat ćemo otvaranje prvo, posle toga je predstava prva koja će biti na festivalu. To je naša predstava Dramskog studija Mirko Tatalović Ćira, Laki komad. Imaćemo dve dečije predstave. U subotu će biti prva, to je Moja mama je klinceza. A sledeće subote, to je starija grupa naša s kojom radi naš dramski studij od 5. do 8. razreda, a sledeći vikend premijera, prvi put će biti na sceni u 12 sati, Nemušti jezik, deca od 1. do 4. razreda. A u večernjem programu, ljudi koji su tamo videli plakati, najavljeno je da će biti predstava Martina McDone, Sakati bili iz Velike plane, koju sam, eto, malo da se pohvalim, ja režirao. Međutim, sticam nekih okolnosti, će biti jedna druga predstava. Biće Neki to vole vruće, takođe iz musical, jedan divan iz Velike plane. Sledeći vikend, to je sledeći petak, je Vladomanija gradskog pozorišta Ruma u režiji Zoltana Fridmana. I u subotu uveče je Putujuće pozorište Rikoti. Naši drugari iz Bogatića, jedno odlično pozorište, pa eto, pozivam sve da dođu i da vide malo, da se družimo s pozorištom, ulaz je besplatan i tako. Vaš kolega Spaso je prošli put kada je bio kod nas i kada pričamo o Ćirinim danima, nešto slabo vlada interesovanje gledalaca. Da li im se predstave ne dopadaju, da li možda nemaju vremena ili šta se baš dešava? Pa ne znam, Spaso je uvek nezadovoljan. Pa evo, sticajem okolnosti, baš sad ove godine se potrefilo da je kod nas, eto, dugo vremena nije bila neke kulturne manifestacije, sad je i ovi folklorni dani. I potrefilo se baš 29. i 30. Oni obično to rade sredinom maja, a mi radimo sredinom juna. Međutim, zbog velikih vrućina smo pomerili malo ranije, a oni su pomerili malo kasnije zbog nečeg drugog. I eto, baš se poklapaju tako dve velike, da kažem, manifestacije. Pa ja ne znam sad da li je slabo interesovanje. Nekad bude gledalaca, nekad ne bude. Mi to reklamiramo koliko možemo, kažemo ljudima. E sad, mislim da je malo problem u pozorištu. Ljudi su se malo odvikli od pozorišta. Ja sam inače profesionalni glumac i znam kako je to kod nas u Novom Sadu. Mislim, pozorište ima neke predstave, su stvarno pune, koje su možda i ne zaslužuju da budu pune, a neke koje zaslužuju da budu pune, manje publike ima. To je sve ovako od usta do usta. Ja pozivam Novopazovčani i Staropazovčani, svi koji su tu, da dođu da pogledaju. To je jedan veliki trud, jer, kažem opet, kao glumac, profesionalac, počeo sam kao amater i znam koliko je tu truda i odricanje potrebno, mnogo više nego nama profesionalcima. To je jedna velika iskrena ljubav, negde već kod profesionalaca čak to počinje da bude posao, nekad je i odrađivanje i sve. Ali kod ovih ljudi mislim da treba da ih podrže i da njima, ljudima, amaterima, glumcima, mnogo znači više nego glumcima, profesionalcima, da li ima publike ili ne. Mi igramo uvek isto i sa velikom radošću, ali kod amatera, ako ima, ne znam, 30 ljudi ili 40 ljudi koji dođu da gledaju predstavu, kod njih odmah splasne raspoloženje i odmah je malo slabije se igra. Da li možda i cena utiče na to da sve manje gledalaca? Pa nije. Cena, ovde je cena besplatna, jeli, sve te predstave su besplatne, ali i u pozorištu nisu neke cene. Vi kad pogledate čak i bioskop, ja mislim da košta više. Za organizovane predstave za studente, na primjer kod nas pozorištu, ja sam glumac u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu, organizovane predstave mislim da su karte 200-300 dinara maksimalno, u slobodnoj prodaju su 400 dinara, ja ne znam, pa to su dva pića. Dva pića negde u kafiću. Evo, večeras baš imamo predstavu Dar, koja se bavi temom autizma u Narodnom pozorištu u Beogradu. Evo, ja pozivam ljude da dođu da pogledaju jednu divnu predstavu, posle toga ima i Trabina o autizmu i eto tako. Šta da vam kažem, ja volim pozorište Ćira, zbog njega smo i napravili ove pozorišne dane, svima nama bacio taj neki pelcer pozorišne umetnosti i dosta nas iz te neke ekipe koja je radila sa njim je otišlo. Vlada Kerkez je glumac, ja sam glumac, Tina je organizator, pa još nekih ljudi ima koji su otišli, znači, u te neke pozorišne vode i ja se nadam da ćemo i mi sa tim nekim mladim ljudima preneti to nešto. Možda je sad neko tako vreme došlo trenutno, pošto ima mnogo i televizije, mnogo svega, mnogo kanala, ljudi se više su se vezali za te neke stvari, ali ja znam da će pozorište opet vratiti svoju publiku. Da pozovemo gledalce od sutra, pa narednih dve nedelje. Pa narednih, da, dva vikenda. Dva vikenda, ali najviše bih pozvao sve super za nas, da kažem, starije, ali najviše bih pozvao na te dve dečije predstave da podrže tu decu,
da oni osete ipak oni kad im dođe publika. Eto, kažem, sad u subotu od 12 sati, ta dramski studio naš koji je radio sa decom od 5. do 8. razreda, a sljedeći ovaj vikend 6. od 12 sati su od 1. do 4. njima je to Vatreno krštenje. Ovi su već malo igrali, ali ovi su prvi put na sceni. Srećno i hvala što si bio gostitelj. Hvala vama puno.